Deca koja žive ovde, žive u specifičnim i surovim uslovima i oni su najbolji primer kako se voli i čuva država Srbija na ovim prostorima i kako se za nju bori. Dakle, svako dete koje živi ovde je srce Srbije i dokle god su oni ovde, hvala Bogu, srce Srbije će kucati na Kosovu i Metohiji i zato država Srbija ulaže u bolje uslove za njihovo školovanje, ulaže u svoj narod na ovim prostorima. Dakle, kao nikada do sada, uz pomoć i podršku predsednika Aleksandra Vučića i Kancelarije za Kosovo i Metohiju, u najvećoj meri država Srbije je prisutna ovde i u najvećoj mogućoj meri se ulaže ekonomski, infrastrukturno, poljoprivredno i institucionalno u svoj narod. I to je zaista za ponos i to je za pohvalu i naravno to naš narod koji živi na ovim prostorima i zaslužuje. Jer ono što imamo ovde u Suvom Grlu i u selu Banje je nacionalni ponos i nacionalni kapital u koji će država uvek ulagati.